Drži, drži. Jel to taj ranjeni? Ne vidim. Ajmo lagano, idemo lagano. Ovdje, vidiš? Sam da ne bi on njima stao da nije ranjen. Sad ćemo vidjeti. To je taj Jovan. To je taj Jovan. Samo sekundu. Pa je gledam vas. Samo sekundu. Jako, stiču ga on. Odi vam, odi vam. Ranjen, odi. Je, to je taj Jovan. Jebi ga. Zaustavit će ga oni. Ja mislim da je ranjen. Je, je, je. Ma ne bi on njima stao da nije ranjen. Pa pucaj jeboga ti. Ma pucaj. Odi. Samo lagano. Pucaj, pucaj. Samo lagano. To je taj Jovan. Znači da sam znao točno gdje ćemo ga. Je, to je taj Jovan. To je taj Jovan. Pucaj, pucaj, pucaj. Odlično, ajmo. Je, je, no nema veze, ne bi on stao. Ne bi on stao. Ma, vidi. Ma, kako? Da, da, sam polako, bravo pila, bravo vidi. A vidi, ne može Jelen stajat njima, lega šta ti je. Nema tu jebiga, što je to? Da.